Poštovani gledalci, evo očekujemo upravo da nam se uključi koleginica Lolica Popović. Lolice, da li se čujemo, gde se nalaziš i kako uređujemo grad? Suzana, dobar dan tebi, pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Vranje. Mi se trenutno nalazimo u ulici Bulevara Avnoja, pored sportskog centra. Moram da vam prenesem opšti utisak da je mnogo hladno. Ova temperatura koja je danas, rekla bih da nije ni nalik proleću koje je kalendarski počelo. Zavidim vam malo što ste onako u toplim prostorijama. Mi se ovde smrzavamo, ali naravno mora da se radi. Ovde smo da razgovaramo sa izvršnom direktorkom Komrada, Nelom Cvetković, o tome da li se počelo sa uređenjem zelenih površina u gradu i šta će se raditi u narednom periodu. Moja sagovornica Nela Cvetković, dobro jutro Nela, dobrodošla u jutarnji program. Dobro jutro i vam Lolice i svim vašim gledalcima. Na samom početku proleća mi smo krenuli sa sadnjom 600 sadnica patuljastih ruža ovde u Bulevaru Avnoja, zato smo i danas ovde. To su patuljaste ruže različitih boja, u četiri boja. I iskreno se nadam kad se budu rasvetale da će to predivno izgledati, da će ovaj bulevar dobiti jedno sasvim novo lice. Takođe, radnici gradskog zelenila su zasadili ljubičice u žardinjerama koje vise na kandelaberima od gradske uprave pa sve do urbanizma. Ono što smo krenuli na samom početku sezone je i sejanje trave u ulici Pariske komune. Znači, cela srednja traka ulici Pariske komune je posejana travom. Važno je napomenuti da gradsko zelenilo poboljšava mikroklimu gradske teritorije, omogućava stvaranje povoljnih uslova za odmor na otvorenom prostoru, štiti zemljište, zgrade i trotoare od pregrevanja. Takođe, htela bih da napomenem da ćemo nastaviti sa ulepšavanjem našeg grada, sadnjom surfinija kao i svake godine nakon ovih ljubičica, zatim sam patijensa kako na kružnom toku kod vodovode, tako i u samoj ulici Radničkoj, na samom ulazu u grad Vranje. I iskreno se nadam da ćemo uspeti tokom ove godine i da se osavremenimo uvođenjem novog sistema za navodnjavanje kap po kap u samoj ulici Radničkoj. I nakon završetka i puštanju u promet gradskog parka, imat ćemo tamo još puno obaveza od meseca maja pa nadalje. Nadam se da će naši sugrađani uživati u zelenilu koje im naši radnici gradskog zelenila uređuju ovih dana. S obzirom da je vreme, kao što sam rekla, ni nalik proleću, da li to ometa vaše radnike da obavljaju svoje aktivnosti? Pa ne ometa ih sad, jedino na ovakvom vremenu možda ne bi mogli da orezuju grane, ali ostale poslove što se tiču zelenila mogu sad obavljaju samo i cvećari da tamo pripremeju rasad i uvek ima posla za radnike zelenila, bez obzira da li su loši vremenski uslovi, uvek imaju gde da dodatno odrade svoj posao. Vi ste pomenuli koje su to lokacije gde će se raditi. Da li ste možda razmišljali o nekim perifernim delovima grada da se tu malo zeleni, da tu malo više cveće ima? Naravno, tokom ove godine ćemo odraditi još dve zelene površine, jednu u Vranju, drugu u Vranjskoj banji. A sve je to deo projekta koji ćemo realizovati sa svojim partnerima iz Severne Makedonije, Komunalna higijena, preduzeće Komunalno iz Skoplja. To je projekat prekogranične saradnje koji će finansirati Evropska unija. Tako da je planirano da se još dve nove zelene površine formiraju u Vranju i Vranjskoj banji. U tome će nam pomoći i gradski urbanista, znači da se odredi i ljudi iz Zavoda za urbanizam, da se odredi koje će to biti lokacije i koji će sadržaj biti. Biće naravno sejanja trava, nekoliko stabala, drvorednih stabala, postavljene klupe, džubrijere, tako da ćemo oplemeniti naš grad i ulepšati ga za naredni period. Kada su druge službe u Komradu u pitanju, recimo dimničarska, ali ima dosta posla sada? Ima dosta posla. Mi imamo angažovano trojicu u stalnom radnom odnosu odžičara i jednog koji radi na privremeno-povremene poslove.
obzirom da je puno, znači nekada dnevno imamo i po 30 adresa na koje oni treba da odu, ali za sada uvek uspevaju da na vreme završe sve svoje obaveze. Kada su pijace gradske u pitanju, kakva je tu situacija, da li se poštuju epidemiološke mere? Mi se maksimalno trudimo da podelimo i maske ljudima koji rade na pijaci, kao i građanima svake subote. O tome da li se poštuju mere, uglavnom komunalna milicija vodi računa, zato što oni obilaze i kontrolišu pijace. Što se tiče nas, posle svakog radnog dana se dezinfikuju sve tezge, a u nedelju, znači, i celokupna pijaca i asfalt se posle ove robne pijace dezinfikuje natrijum hipohloritom, tako da se maksimalno trudimo da obezbedimo dobre uslove za rad našim korisnicima. Nela, želite još nešto na kraju da kažete? Pa, želim da kažem našim sugrađanima da čuvaju ovo zelenilo koje smo zasadili, da ga ne uništavaju. Na pojedinim mestima u gradu se dešavalo ili da nam nestanu žardinjere sa cvećem ili da se slomi po koje drvoredno stablo. Veliki je značaj gradskog zelenila ovako u urbanim sredinama, tako da bih zamolila da povedu računa i da daju svoj doprinos da je tu u svojoj dvorištu ili na svojoj terasi za sade neku biljku. Hvala vam na razgovoru, Nela. Hvala vam. Suzana, eto, čuli smo šta kaže izvršna direktorka Komore Danela Cvetković. Toliko sa ove lokacije. Ubrzo se vidimo u studiju i našoj kući. Hvala, koleginice, tebi, hvala tvojoj sagovornici.